Evo nas u studiju, u nastavku pričamo o gradskoj opštini Pantelej. Tamo se puno radi, rekla sam na početku, iako je leto, nekako Pantelejci nestaju, nego rade i ne samo što rade, nego i zapošljavaju ljude sa svoje teritorije. Naš gost ovog jutra, predsednik ove gradske opštine, gospodin Bratimir Vasiljević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledocima i bolje vas naša. A ćete vi na odmor ove godine? Pa još neću. Još ima da se radi, jel? Ima još dosta da se radi, tako da o odmoru ne razmišljam mnogo. Ali zato razmišljate o nezaposlenima. Evo, upravo tako. Pre neki dan dobili ljudi posao u Leoniju, krenuli u probno tamo, pa će verovatno neko od njih i ostati za stalno, jel? Ne da će neko, nego 98% tih ljudi koji završe obuku za poznatog poslodavca i postaju radnici te kompanije. To je ono što nas najviše ispunjava i najviše raduje, jer jednostavno mi smo ove godine akcionim planom za zapošljavanje predvideli da zaposlimo oko 100 ljudi. Na sreću ispunili smo i prebacili plan za 6 meseci, a ja se nadam, ako Bog da, do kraja godine da ćemo još toliko barem ako budemo mogli. Mi ćemo se truditi u tom pravcu, jer nemamo prečeg i važnijeg zadatka nego otvarati nova radna mesta i zapošljavati ljude. Ako znamo kakva nam je socijalna slika na Panteleju, ona je nepodnošljiva, ona je, nažalost, spadamo u 5 najsiromašnijih opština u Srbiji. U čitavoj državi, jes. U čitavoj državi. I jedini put nam je i način da na taj način menjamo sliku Panteleja, da zapošljavamo ljude iz sobstvenih sredstava, iz budžeta gradske opštine Pantelej. Iako je skroman, nađu se sredstva za takve poslove. Iako bude zainteresovanih poslodavaca ili kompanija za još, mi ćemo i tekako odvojiti i naći mogućnosti kako da tu poziciju povećamo u budžetu, kako bismo mogli još 100 ljudi da zaposlimo. Mi smo za sada uspeli da zaposlimo oko 111 ljudi i to nas posebno raduje. I ako tome dodamo da još i 26 ljudi radi na javnim poslovima, na javnim radovima, onda je to cifra od 137. Šta reći, da li je to dovoljno? Mi uvek kažemo nije dovoljno. Dok god ima nezaposlenih nije, ali se bar nešto radi na tome. Ali je to velika stvar ako vama dobiju 137 porodica uslove da mogu da prežive, da mogu da se pripomognu i na javnim radovima. Ipak to traje 4 meseca, ipak to nekoj porodici znači opstanak i trajanje sa tim sredstvima. A ovih 111 ljudi, ako pogledamo kako tu stvari stoje kod Benetona, smo prvu akciju uradili, to je 15 ljudi i oni danas rade. Oni su radnici sa punim pravom i punim statusom zapošljenih ljudi. Kod Leonija smo 26 u prvoj tranši dali 2 meseca i oni su već zasnovali radni odnos i rade. Svih 26 koji su počeli obuku u Leoniju, svih 26 rade. Sada smo potpisali ugovor za još 70 ljudi, 30 su krenuli odmah pre 3-4 dana, počeli da rade, da u stvari obučavaju se i to će trajati 2 meseca. Ovih 40 za koji dan, ja se nadam, do kraja ovog meseca će potpisati i oni ugovor i oni će krenuti i kad to saberete, dođete do cifre od 111. Od 111 ljudi sa novim zapošljenjem, 111 porodica sa mogućnostima da se razvijaju, da se šire, da se umnožavaju i sve to što uz to sleduje. To nekako nije primarno posao gradske opštine, međutim vi ste onako, prepoznate najveće probleme koji su kod vas i gledate da ih rešite. Sami pronalazite poslodavce, ili da? Normalno, ne bismo to mogli sami da nije svesrdne i dobre pomoći Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Nišu. Mi sa njima imamo odličnu saradnju, ta saradnja traje od 2015. godine neprekidno i svake godine zapošljavali smo do 100 ljudi i evo i ove godine ako budemo tu cifru prebacili na 200,
mi nećemo da se ljutimo zbog toga, radujemo se zbog toga. Jednostavno, znamo probleme Panteleja. Najveći naši problemi na Panteleju su upravo infrastruktura i socijalno-ekonomska slika građana. I zato i akcenat bacamo upravo na te dve stvari koje pokušavamo da menjamo u granicama mogućnosti, u granicama budžeta koji nam to omogućava. Ili ima još zainteresovanih poslodavaca? Ovo, to je obuka kod poznatog poslodavca, tako se otprilike zove ta obuka. Da li za sada je izvesno samo da će da se jave još neki od tih poslodavaca. Mi ih pozivamo i ovom prilikom i uvek da se jave, da će gradska opština Pantelej da obezbedi sredstva da ljudi završe obuku, da se osposobe za proces proizvodnje čime se bave kompanije, tako da je to jedna dobra pomoć i dobar put i dobar pravac kojim ide gradska opština Pantelej i to već daje dobre rezultate, jer mi ako znamo da na Panteleju ima skoro oko 5000 nezapošljenih ljudi, a ako od toga uspemo mi sami da zaposlimo 200 ljudi godišnje, nije to mala cifra i nije to zanemarljivo, normalno, nikad to nije dovoljno, ali jedno po jedno se smanjuje, svake godine se broj ljudi smanjuje, tako da mislimo da je to dobar pravac. Tako je, bitno da se ide napred, da se ne nazaduje. Upravo tako, da se ne povećava broj nezaposlenih, nego se svake godine smanjuje i to je ono što jeste, to traje, ali jednostavno brže neke stvari ni ekonomske zakonitosti ne dozvoljavaju. Nije moguće da ih preskačete jer se vraćaju kao bumerang. A ovako kad ide jednim normalnim putem i razvojem, onda je realno očekivati da će svake godine broj nezapošljenih da se smanje. 0,18,4,1,5. I ako znamo koliko država radi, koliko vlada Republike Srbije, koliko predsjednik države ulaže, koliko je uloženo u Niš samo u tom pravcu da se zaposli oko 9000 ljudi, znamo da je ovaj grad bio totalno upropašćen, ja bih rekao napravljeno zgarište od grada, gde je preko 60.000 industrijskih radnika ostalo bez posla. To staviti na noge i to dovesti do stepena. Znamo da je bilo skoro blizu 40.000 ljudi u Nišu nezapošteni. Sada ih je ispod 26.000. Oko 26, tako. I to posebno treba da nas raduje i treba svi u tom pravcu da dajemo doprinos, da pomognemo državi, da pomognemo vladi, da se taj broj što više svake godine smanjuje. Pa, bilo bi idealno kad bi moglo za jednu godinu da se skine 26.000 ljudi i da nemamo nezapošljenih. Nažalost, to je prosto nemoguće, ali ako znamo da je bilo 60.000 industrijskih radnika u Nišu, danas ih bar ima skoro 20.000 i to je ono što raduje. Jer bez proizvodnje nema života i nema napretka i nema budućnosti. Tako, neće samo od trgovine, mora da postoji i proizvodnje. 0,18,4,1,5,0,7,0,3, naš broj telefona. Dobrodošli ste da nam se priključite u razgovoru. Zapošljavanje ide dobro, ali ide i žetva kod vas. Bila žetva pre neki dan, vi učestvovali u njoj. Kako ste prošli? Kažu poljoprivrednici, ova godina je bila strašna, baš zbog ovih kiša što se žita tiče. Kakvo je žito Jeste na Panteleju? Jeste li žito dobro porelo i dobro izdržalo i rod je dobar. Ono što raduje, recimo, rod je daleko bolji i obimniji i kvalitetniji u odnosu na prošlu godinu. I nas to raduje, znači da će i ta poljoprivredna proizvodnja da da doprinos da se bruto proizvod u državi poveća za razliku od prošle godine. Znamo da je i te kako na smanjenje bruto proizvodnje učestvovala upravo poljoprivreda svojim podbacivanjem svog roda. Takva godina bila, mada i ova kiša nekako. Ova kiša jeste pogodovala je nekim kulturama, nije svima, recimo pšenici, ječmu, ovsu, kada treba da zreju i kada treba ovo. Ima dosta poleglih površina, doduše na niškoj teritoriji manje, ali gore kažu u Vojvodini da je nanela dosta štete. Da je strašno bilo. Kako je kod vas u Panteleju? Bili ste sa njima?
dobro i mi smo šta bili... Šta kažu proizvođači? Proizvođači su zadovoljni rodom, ono što su očekivali, to se i ostvarilo preko 4000 kg po hektaru. To je za ovo područje prinos sasvim solidan, čak ja bih rekao i možda i više od toga, jer otprilike se kreću između 3.000 i 3.500 kg po hektaru, ove godine prebacuje 4.000, kažu proizvođači da su sa tim prinosom potpuno zadovoljni. Kombajneri i oni kažu da su zadovoljni, da je žito ono što se vidi čisto, dobro zrno, dobro kvaliteta. Kombajneri poštuju dogovorenu cenu koju smo dogovorili. Pre neki dan nam se javio jedan građanin sa naše teritorije da neko ne poštuje. Da li je to neko ko je utrčao sa strane, a obično bude kombajnera, pa ne poštuje cenu, naplaćuje cenu od 15.000. Naša cena je dogovorena između 12.000 i 14.000 i to naši kombajneri poštuju i domaćini kažu da je to u redu. Da su zadovoljni. A da vidimo, imamo nekoga na vezi, da li je on zadovoljan. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, izvalite. Mogu li da pitam nešto predsjednika? Izvalite. On je obećao da će ove godine u selo Brenicu da se pusti voda. Da će da se sredi i da se pusti. Međutim, problem je sa vodu. Ne znamo dok će to da se čeka. Nemate vodu ili nije dobro za piće? Nema voda, pušta se na četvrti dan, na prvi dan, to je seoska voda. A rekli su da će da nas priključe gradsku vodu ove godine, međutim ništa se ne radi, ništa se ne. Evo sad ćemo da vidimo šta je sa vodom u Brenici. Tačno, gospođo, obećanje postoji, sećam se svog obećanja, nažalost nismo ga ispunili do ovog trenutka iz prostog razloga što su se neke stvari tu iskomplikovale. Vi znate da smo mi pre tri godine postavili cevi sve do rezervara gde treba da bude da se priključi na vodu. Znači, cevi su postavljene sve do gore. Nekad mi smeta kad građani upotrebljavaju foskulu, ništa se ne radi. Pa to je najlakše reći. I to ništa ne košta. Dakle, sećate se da su cevi položene i postavljene do rezervara u Brenici gore i skomplikovalo se. U toj meri je iskomplikovalo se dole kod projekta za bazen gde odakle treba da se razdvaja voda za Hum i za Brenicu. To je trebalo, po mom nekom očekivanju, je trebalo u maju mesecu da se gradi taj bazen. Mi smo sami platili projekat. Znači, nismo čekali ni grad, ni bilo koga drugog. Sami zajedno sa opštinom Crveni krst smo napravili tehničku dokumentaciju, završili. Iskomplikovalo se u jednom delu što je u tom projektu bila neka greška koja je morala da se otklanja. Na sreću, javni poziv je, javna nabavka je raspisana i očekuje se za koji dan da će biti izabran izvođač i krenut će se sa izgradnjom bazena i postavljanje tih pumpi koje će da guraju vodu gore. Moja očekivanja su bila sasvim drugačija, da od maja meseca će se krenuti sa gradnjom, evo ono kreće u julu mesecu, što lično smatram da je kasno i da neke službe u gradu moraju mnogo brže da rade. Jednostavno, mi imamo taj problem i on je akutan i on se vidi. Ja sa gradonačelnikom redovno razgovaram na tu temu i on ima problema da u nekim službama se drugačije radi i drugačije ponaša nego što je to do sad. Nije to trebalo da se desi i ja se izvinjam građanima Brenice što će izgleda i ove godine možda tamo u avgustu mesecu potekne voda, ali moja očekivanja su bila sasvim drugačija. Da to bude mnogo ranije. Pa nismo mi džabe uzeli na sebe da ubrzamo to, da prihvatimo, iako možda i nemamo uporišta u statutu da plaćamo te projekte i ovo. Mi smo zajedno sa Crvenim krstom uzeli da platimo, da ne čekamo. Čeka se vodovod, te čeka se jedan i drugi, treći, da bi skratili to i, nažalost, nije ispalo onako kako smo mi očekivali, kako smo se mi nadali. Još jednom se izvinjavam građanima Brenice, ja znam za problem da traje godinama i prosto je nedopustivo da u 21. veku ne možemo da obezbedimo ljudima čistu, zdravu pijaću vodu.
Ali evo moja očekivanja da se ostvare barem u avgustu mesecu, da to bude gotovo i da poteče voda, do tada ćemo se nekako snalaziti. A Brenica ima izvorište svoje, međutim ono nije više izdašno koliko je bilo, pa zato otuda i potreba da se dovede voda sa izvorišta, sa Najsusa i da ih priključimo preko Najsusa. Na gradski vodovod. Tako je, na gradski. Jer jedino Brenica ima problem sa vodosnabdevanjem ili ima još neke sredine? Imamo grdan problem. Mi tamo gde god imamo ta izvorišta u sobstvenoj režiji, takozvani seoski vodovodi i Kamenica. Kamenica ima vode za tri sela. Nažalost, teško se ljudi organizuju, teško uvodimo red da se jednostavno vodo zahvati i da se uredi da vodomeri budu tamo gde zakon kaže, da se to kontroliše, da se ne prave bajpasovi, da se ne zalivaju, da se ne polivaju bašte pijaćom vodom. To na svetu nema nigde. Nažalost, kod nas se to obilato koristi, a onda ostane veliki broj ljudi bez vode. Imamo grdan problem u Malči, tamo ljudi ne plaćaju vodu, a tim plaćanjem vode se plaća struja koja pokreće ove motore, pumpe, koji dovlače vodu do Malče. Ja ne znam kako će tamo da se završe stvari. Pa šta kaže? Kaže neće da plati. Pazite, javljaju se ljudi, treba da se priključe na vodovod, Niški vodovod, na Najsus. Kao da je ta voda besplatna, ona je skuplja nego njihova gore koju treba da plaćaju, a ne plaćaju. I mi grdne probleme, ja čak angažujem i komunalnu policiju, i komunalnu inspekciju i više ne znam šta da radim, jer jednostavno nam prete iz Beograda svakog dana da će da isključe struju i isključit će jednog dana. A to znači da će ljudi u sred leta ostati bez kapi vode. To je strašno. Ne znam kako ćemo isplivati sa time. Ja neću da odustanem. Ja ću i dalje da koristim prinudu da ih natera. Normalno, svi plaćamo vodu. Prosto je normalno kad nešto se koristi da se plaća. Jedno 30% ljudi i ja bih razumeo da su to u socijalnoj potrebi ljudi, pa bi razumeo. Nažalost, ti ljudi mogu da plate vodu, neće. I onda moramo i komunalnu policiju i komunalnu inspekciju da im isključujemo vodu, pa nema druge. Jer jednostavno nije fair i nije korektno da oni drugi koji redovno plaćaju i koji hoće da održe taj sistem ostanu bez vode jednako koji oni koji je ne plaćaju. I da vam se pohvalim, nešto što je trajalo 40 godina problem vodosnabdevanja Gornjeg Matejevca i Knez Sela, mi smo uspeli zajedno sa ekipom iz grada, zajedno sa gradonačelnikom, zajedno sa direktorom vodovoda, zajedno sa predsjednikom mesne zajednice, koji je stvarno ljudski izneo teret na svojim plećima. Ja o svom radu nikad neću da pričam, neka to drugi pričaju, ali pričam o ljudima koji se svojski zalažu kao da je to samo za njega lično, a ne za celo selo koje ima 3-4 hiljade stanovnika. Rešili smo problem koji datira 40 i više godina. I mi smo ga doveli do kraja i mislim da će Gornji Matejevac, kao što je i Knez Selo rešeno, a isti je problem bio i slične prirode, i radujem se kad uradimo nešto što je na dobrobit građana. Svi građana. Ponovimo nekoga na vezi. Dobro jutro, ko je sa nama? Vašeg gosta da pitam za nadvožnjak koji visi trenutno u vazduhu, a nalazi se između od Knjaževačke prema Donjem Matejevcu. Znači, kada će biti to završeno? Da li mi možemo da se nadamo da će to uopšte biti završeno? Koliko sam čuo... Hvala puno što nas gledate. Koliko sam čuo da će biti porušen, da nema daljeg nastavka toga. Barem tako sam čuo od Ljube Slavkovića juče koji je obrazlagao, jer tu se planira prolazak pruge, zaobilaznice pruge i ovo, i tako da taj spomenik koji traje decenijama tu, nemojte me držati za reč da je ovo definitivna informacija. Čuo sam ja, kao i vi možda što ste čuli, da je Slavković rekao, koji je uključen u tom poslu zaobilaznica pruge, da će taj nadvožnjak biti porušen. A koja je svrha tog nadvožnjaka? Nikakva, ne postoji. Niko živi ne zna zašta, jer on bi trebao praktično da prođe preko fabrike one gore koja tu postoji, koja se širi i koja zapošljava veliki broj ljudi. Gde je bio planiran i kako, to znaju možda oni koji su
u tom vremenu pokušavali nešto da urade, znamo šta su uradili, a najviše kukaju oni nad sudbinom grada Niša. Znaju građani, ne može da se prevare, jednostavno znaju, svi znaju ko je šta i koliko radio. Lickate vi tamo Pantele, jel da? Uređuje se mobilijer, sređuje se? Pa evo kako, kad pogledamo naš skromni budžet, često puta se pitam kako ćemo ove godine, a planirali smo ove godine 20 mobilijara, 20 letnjikovaca ili venjaka da postavimo, da postavimo 6 rampi za invalide, ono što nas posebno raduje, jer mi imamo grdan problem na Panteleju u svakoj toj stambenoj zgradi gore u Somborskoj i ovoj Koče kapetana. Svakoj skoro zgradi ima po 5-6 invalida koji ne mogu da izlaze zbog prepreka i barijera građevinskih. I mi smo se odlučili, prošle godine budžetom smo planirali da postavimo 6 mobilijara. Nažalost, mislili smo da će to biti negde oko 1,5 miliona dinara da košta, rukovodići se prošlom rampom koju smo postavili. Međutim, kada smo uključili struku, one su sasvim drugačije, zahtevaju svega 0,3% pada da ta rampa ima, onda ona izađe po 20-ak i više metara. Bude skuplja, jel? Ali smo rebalansom budžeta uspeli, 6 rampi ćemo da postavimo, 3 smo postavili, 3 su u toku postavljanja u Koče kapetana i Somborskoj ulici. Po 3? 3 smo postavili i još 3 su u pripremi, znači do kraja ovog meseca bit će i te 3. Znači to je 6 zgrada pokriveno tim rampama. Normalno da ćemo planirati i iduće godine. Ne možemo, nemamo sredstava, sve odjednom. Ja bih volao kada bi bilo sredstava za to, pa sve odjednom. Gde god ima potrebe za time da rešavamo. Ali evo ove godine 6, planirat ćemo i do godine 6 da postavimo i tako da jednostavno omogućimo tim ljudima. Da mogu normalno da funkcioniš. Ono što me nervira, građani koji su zdravi, zdravi i pravi potpuno mogu, bune se, ljute se, zašto je rampa ovde, zašto? Pa to struka radi, to ne radimo mi, ne rade to laici. Rade ljudi koji ima to struka i mi smo angažovali upravo projektni tim koji je to radio, koji su ljudi iz struke, tačno znaju šta mora. Ne bi se ni desilo da prošle godine onu rampu koju smo postavili nije u skladu sa strukom i nije u skladu sa time i morat ćemo da je rekonstruišemo i da je dovedemo. Kad smo videli kako to izgleda, da invalid potpuno sam može da se kreće tom rampom bez ičije pomoći, onda je to već neka druga priča. 20 letnjikovaca, onoliko koliko postavljamo na gradskoj teritoriji, postavit ćemo i na seoskoj teritoriji. I vodimo računa o tome da ravnomerno, koliko god možemo, ono što uradimo u gradu, prenesemo i na seosko područje, jer mi imamo 12 sela na teritoriji gradske opštine Pantelej. I 10 venjaka pravimo ili letnikovaca pravimo za grad, 10 za sela. 10 mobilijara u gradu, 10 u selu. I tako da ćemo i njih, ja se nadam, do kraja jula meseca veliki deo toga biti postavljen, a onaj ostatak u avgustu mesecu će biti završeno kompletno i to je ono što me ispunjava. Da na neki način građanima vratimo taj novac koji ulažu koji izdvajaju za porez, da imaju od toga neke. Nažalost, ima mnogo više potreba za time. Mi nemamo u budžetu više sredstava od toga za ovu godinu. Planirat ćemo i iduće godine. Pa iduće godine, znači ako to uradimo toliko, onda će biti skoro 2/3 pokrivene time. Pa onda mora sačekamo i onu narednu godinu kako bi i ostatak bio do kraja. Kada bi imalo više novca, verovatno bismo mogli brže i više da uradimo. Nažalost, nije u ovom trenutku moguće. Planirali smo ove godine da pošto mi po statutu imamo nadležnost održavanja i rekonstrukcije atarskih puteva, planirali smo ove godine skoro 9 kilometara atarskih puteva da uradimo i ono što me ljuti,
jeste što naše službe u gradu su spore kada su u pitanju neke stvari. Mi, recimo, zbog sporosti tih službi dve godine nismo uradili jedan metar ratarskog puta. Što ne možete da urgirate da se to nekako ubrza? Da se to zapravo ne samo za vas, nego za sve. Verovatno su spori i za građane i za ostale opštine. Pa normalno, pa za građane su spori. Pa ja se zbog toga ljutim da je to za mene. Ne bi se mnogo ni ljutio. Nisam mislila lično za vas, nego za opštinu, ali verovatno i kad građani sami dođu. Ma građani s pravom dolaze kod predsednika opštine. I žale se, jel? Ma njih ne interesuje da li ja imam nadležnost ili nemam. Što bi ih to interesovalo? Oni su me birali. Da se reši problem. Oni su me birali i traže da se problem reši. I s punim pravom. Nažalost, mi ćemo se boriti da se promeni statut. Jeste on menjan, nije dovoljno. Opštinama treba da se daje još neke nadležnosti gde bi mi mogli mnogo brži da budemo i pristupač i bliži građanima. Jer ovo ja ne govorim za sebe, govorim... Za funkcionisanje čitavog grada, prosto. Mora da se decentralizacija uradi, pa ne može sve sa nivoa grada. I koliko god grada se trudi, ne može, to je veliki glomazan sistem. Ne može da se vidi sa nivoa grada koliko može da se vidi. Atarski put gde fali, recimo. Normalno, pa ne može da se vidi sa nivoa grada u mesna zajednica. Trebalo bi čak prebaciti neke nadležnosti mesnim zajednicama da bi to funkcionisalo. Pa ceo razvijeni svet tako funkcioniše. Pa nisu oni džabe razvijeni. Oni su samo napravili sistem koji funkcioniše. I zar nije prirodno da, recimo, Donji ili Gornji Matevac imaju svoja sredstva da planiraju šta će u toku, pa čak i da se zaduže, kreditno da se zaduže, da mogu da prave ono što im je najpotrebnije. A recimo u Gornjem Matevcu do juče, prekjuče, nije imalo gde da se okupi 50 ljudi. Selo od 4000 ljudi. 50 ljudi nije imalo gde da se okupi. Eto i tu smo dali doprinos i tu je predsednik mesne zajednice Nemanja dao svoj maksimum. Sećate se turističkog doma gore u Matevcu koji je bio ruiniran u raspadu. Sada je to kao apoteka. Sada je to kao šibica skockano. A sve se može samo kad se hoće i kada se slože i građani, i država, i vlast, i lokalna samouprava, onda već to ide svojim putem, dobrim putem ide. I mi se borimo da vratimo zadružne domove, ako to uspemo, u Gornjem Matevcu, Kamenici, Knez Selu. Nekako i državna politika da se te zadruge kreću i da se vraćaju, nekako je logično. Bilo je dobro dok je postojalo. Pa ceo razvijeni svet funkcioniše preko zadruga. Pa ne može sitni poljoprivredni proizvođači da budu robni proizvođači, da budu konkurentni na tržištu. To je nemoguće. Možete vi sa 30 ari proizvodnje da budete ozbiljan proizvođač, ali ako se njih 30 po 30 udruži, onda je to ozbiljna stvar. To je druga priča. To je ozbiljna stvar i ozbiljna ponuda. I zato i razvijeni svet i napreduje. A mi smo imali nekad razvijeno zadrugarstvo i zašto je to dozvoljeno da se poništi. Ovo sad iz početka, evo danas imamo sastanak sa ljudima iz Zadružnog saveza i iz Ministarstva za regionalni razvoj. Nadamo se da ćemo uspeti da nešto uradimo za zadrugarstvo. Nadamo se i na tom polju da ćemo napraviti neke pomake kako bi građanima bilo bolje. Svima bilo bolje. I za kraj samo još turizam i o turizmu se vodi računa. Cerenska pećina se sređuje. Put, dobili ste sredstva iz IPA programa. Put će krenuti da se radi od septembra meseca. Ja se tako nadam jer tako je planom. Ovaj projekat bi trebalo po planu da traje dve godine. Znači do 2019. krajem godine. Mi ćemo, barem kad su radovi u pitanju, da ih završimo u 2018. Nemamo vremena. Sada pričamo o putu do Cerenske pećine, onih 12, koliko beše kilometara? Tako, 3 kilometara je samo put. 300 metara. 300 metara da se spoji sa stazom koja vodi prema... I ono što me raduje, vizitorski centar za koji je grad Niš dobio projekat Evropske zajednice, počinje i on jesenas da se gradi i uporedo ćemo tavan da sastavimo put do vizitorskog centra i onda će već Cerenska pećina polako da se otvara prema turistima i onda će to početi da daje prave rezultate i građani i meštani Cerija će da osete blagodeti
tog prirodnog bogatstva, a naravno i opština Pantele i grad Niš i Republika Srbije. Svi. I radimo put do manastira Sveti Imamo Jovan. Imamo samo nekoga na vezi da vidimo koja se nama ovog jutra. Dobro jutro. Dobro jutro, izvalite. Evo jedno pitanje za gospodina predsednika. Izvalite. Kako je situacija sa bolnicom u Kneselu? Šta se tamo dešava? Lekari su otišli, pacijenata vrlo malo ima, zapušteno je, smeće oko bolnice koliko god hoćete, pa me čisto interesuje, pošto ja ne živim tamo, ali dosta često odlazim. Ali idete u tom pravcu. Ja nisam sigurna koliko predsednik je to u nadležnosti njegove, ali evo vidjet ćemo. Hvala puno što nas gledate ovog jutra. Ovo je poslednje uključenje za gospodina Vasiljevića. Bolnica u Kneselu, da li to ima veze sa opštinom ili nema veze sa opštinom? Ja ono što znam iz razgovora sa ljudima koji se bave tim poslom jeste da se ona seli u klinički centar u Nišu. I ona je 90% preseljena. Šta će sa zgradom da bude? To je državna imovina. Država će da odluči o tome. Što se tiče smetlišta i ovo što gospodin nas obaveštava, ja se zahvaljujem na tome i mi ćemo odmah da pošaljemo našu komunalnu inspekciju da vide, da snime o čemu se tu radi i da angažujemo medijanu i naše ljude koji imamo na javnim radovima da pokušamo da to saniramo i da to držimo u nekom pristojnom i normalnom stanju. Bar da se uredi, pa sa zgradom normalno, drugi će da odlučuju šta će zgradom, vlasništvo je, ja mislim da je vlasništvo države, nisam siguran. Pretpostavljam čim izrazim. Ali će svakako vlasnik onaj ko je brinuti o tome šta će sa tom zgradom dalje da se događa, da li će ona da se ima, ali to su sve rekla, kazala, ja nikad se ne povodim time, da će to da se u starački dom pretvori, preuredi. Što ne bi ni bilo loše, bilo zašto da se preuredi, vazduh je fenomenalan, prostor je odličan, tako da bi bilo od koristi velike za bilo koje namene da se upotrebi, da zgrada ne ostane prepuštena sama sebi da propada. Hvala puno što ste bili sa nama ovog jutra. Nekako vreme prođe kad ćaskamo i kad pričamo o lepim stvarima. Vidimo se mi ponovo brzo, pa ćemo da nastavimo. Hvala tamo i da vama stali. I uvijek ću se rado odazvati kad me pozovete. Hvala vam puno. Predsjednik gradske opštine Pantele, Bratimir Vasiljević, bio naš prvi gost ovog jutra. Idemo do Automoto Saveza Srbije da vidimo kakvo nam je stanje na putevima i imali gužvi Automoto Saveza Srbije.